Kako se puni financijski koš Zvezdi i Partizana? Beogradski rebus, SNS ima većinu, opcija su i novi izbori. Trovanje dece, još misterija. Ruski sindrom iznenadne smrti. Očajnoj porodici ne daju telo Alekseja Navalnog. Ove i druge naslove iz današnjih dnevnih novina komentariše Igor Bandović, direktor Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Čuli smo šta je zvanično objašnjenje, odnosno izveštaj zvanične Moskve. Kažu da je Aleksej Navalni umro od sindroma iznenadne smrti. Je li imate vi dilemu o uzroku smrti? Da li sumnjate u ove zvanične izveštaje? Pa s obzirom na to da je na njega već pokušan atentat 2020. S obzirom na to da se ovaj datum smrti poklapa i sa Minhenskom bezbednostnom konferencijom, s obzirom na to da neke stvari kao sakrivanje njegovog tela posle smrti ukazuju mi da se ipak ne radi o nekoj vrsti prirodne smrti. Kada spominjate Minhensku konferenciju, tamo se pojavila njegova supruga, Julija Navalna. Ona se i obratila zvaničnicima. Zbog čega mislite da je to za Moskvu bio pogodan trenutak? Zato što simbolički ta Minhenska bezbednostna konferencija ima određenu težinu u odnosima između Rusije i Zapada. Ona traje već 50 godina i u suštini je bila mesto gde se dogovaraju mere kolektivne bezbednosti između s jedne strane Zapada, NATO-a, Amerike, s druge strane tada još Sovjetskog saveza, kasnije Ruske federacije. I tu ima jedan zanimljiv detalj. U stvari, 2008. godine, kada je posljednji put predsjednik Rusije gostovao na konferenciji, on je praktično najavio da će njegova politika prema Zapadu biti drugačija nego što je bila i u stvari je najavio neku vrstu konfrontacije sa Zapadom i ubrzo zatim dogodila se i aneksija ovog Krima i tako dalje. Supruga ruskog opozicionara će danas biti na sednici Saveta Evropske unije za spoljne poslove. To je najavio diplomata Josep Borelj. I ideja je da se sa te konferencije, odnosno sa tog sastanka, pošalje snažna podrška borcima za slobodu u Rusiji i odati poštu Navalnom. Kakva je pozicija sada svih boraca za slobodu u Rusiji posle ovog čina? Pa, Navalni je bio neko koji je imao određenu podršku u Rusiji. Tamo ima dosta opozicionara koji su s jedne strane ili nemaju podršku ili su već dugo u izgnanstvu i izolaciji. Tako da je Navalni bio verovatno poslednji opozicionar koji je imao podršku. A kada kažete podrška, koji nivo podrške? Pa, koliko je to u procentima? Poslednji put kada je učestvovao na izborima i pre nego što je praktično otrovan, imao je negde oko 29%, što je relativno dobar rezultat. Njegovi, na primjer, skupovi su bili zabranjeni, aktivisti njegove organizacije su bili hapšeni, tako da je to vjerojatno bilo najviše što se može u takvim uslovima bez demokratije i bez medija itd. Međutim, ovaj sada to izgleda dosta tmurno, zato što, kažem, većina njih više ne živi u Rusiji. U uslovima rata, naravno, građanske slobode i naročito politička prava su još manji nego što su bili u Rusiji ranije. Tako da ostaje velika rupa u stvari sada. Da li će se ikada ona, da li će neko naslediti njega, da li će uspjeti da se izbori, ostaje da se vidi. Da, sad je također pitanje da li će ovaj potez da ohrabri ili dodatno da pokoleba sve one koji se u Rusiji. Da li će smatrati da je to onda nemoguća misija, unapred izgubljena bitka? Mislim da će to biti verovatni ishod, kažem, način, bez obzira na to što govorimo ili što pričamo o tim ruskim opozicionarima, način na koji se režim u Moskvi obračunava sa svojim političkim protivnicama je praktično, mislim, možda u nekim afričkim zemljama, ali van svakog civilizacijskog nivoa. Ima li potencijal supruga pokojnog Navalnog, Julija Navalna, da preuzme tu ulogu? To ne znam. Kako razumete sada ove njene istupe u evropskim krugovima? Pa mislim da je to jedna vrsta solidarnosti Evropske unije sa nečim što je mogla da bude alternativa Putinu. Da ne zaboravimo,
preko Ukrajine praktično Evropa ima krajnje neprijateljski odnos sa Rusijom, tako da ta solidarnost prema njoj je neka vrsta podrške, odnosno sukoba sa Moskvom i Putinom. Da, o čitavom slučaju Navalni pre svega u stvari znamo iz medija, ali dosta smo stekli širu sliku na osnovu dokumentarca Navalni i tu sada vidimo upravo detalje i toga kako je izgledalo to njegovo trovanje, kako je iz Sibira prebačen u Nemačku gde se lečio i nakon oporavka on se vraća u Rusiju. I ono što se nameće kao pitanje, ukoliko zna da mu je život ugrožen i ukoliko zna na koji način se zvanični Kremlj obračunava sa njim. Otkud potreba da se vrati kada zna da će ga evo, dočekati, šta ga je dočekalo, hapšenje i na kraju ova iznena deportacija u taj ozloglašeni zatvor i sada i ova smrt. To je tačno. On je verovatno mogao da pretpostavi da će se po povratku sa svog oporavka iz Nemačke, da će ga dočekati takva vrsta i progona i verovatno hapšenje. Ali on je bio neko ko se bavio političkim životom u Rusiji. On je bio ruski političar i on je jedini način na koji je mogao da zadrži podršku koju ima u Rusiji i da se uopšte bavi tom vrstom aktivnošću i delatnošću bio da bude u Rusiji. Tako da on... Ali mogao je da pretpostavi da će biti zarobljen, da će biti uhapšen? Pa mogao je, ali on verovatno je bio nošen nekim patriotskim osjećanjima koji su prevagnuli od, da kažem, ličnog straha i lične bezbednosti, što se vrlo često dešava sa ljudima kada se nađu u koštac ili bore protiv autoritarnih režima. Ono na što je takođe možda igrao je činjenica da će upravo ta njegova sudbina i to kroz šta je sve prošao da bude u stvari motiv Rusima da ustanu možda jače i glasnije protiv režima. Ipak se to nije dogodilo. Pa ja nisam siguran da je to bio njegov motiv. On je imao poruku tu da je navodno Rusija jača ako napadnu njega, Rusija izgledaće da je Rusija jača, odnosno ta opozicija u Rusiji, društvo u Rusiji. Međutim, znate, i mi smo imali sličnu situaciju kad su ubili Đinđića, pa je on rekao, ako neko misli da će ukloniti, tako što će ukloniti mene, da će uništiti sistem, grdno se vara. Međutim, nažalost, to nije baš tačno bilo. Sistem je prestao da funkcioniše od trenutka kad je on ubijen. Tako da, to meni izgleda kao želja, ali praktično u njegovim ubistvom više nema kredibilne alternative Putinu. On upravo tim rečima, da, on upravo tim rečima i završava dokumentarac, kaže ako ga ubiju, on odgovara, to bi značilo da su jaki, da ljudi treba da iskoriste tu snagu i da ne odustanu. Šta vidite evo posljednje 48 sati od petka u Rusiji? Čak nije moguće ni ostaviti cvet, ni upaliti sveću. 400, čini mi se, uhapšenih nekima je određen pritvor od 1 do 6 dana. Da, pa ne dozvoljava se čak ni njegov pomen praktično. Ne dozvoljava se čak ni sećanje na njega i to je verovatno taj narativ zbog koga Putin u stvari je i njega i ubio iako je on bio u zatvoru. Ne sme da postoji uopšte ideja da može da se dogodi neka vrsta promene sistema. A ako se dogodi, ona samo može da bude voljna izazvana u samom Kremlju, a nikako ne može neki outsider da dođe na vlast u Rusiji. I na taj način, tako što praktično ne dozvoljavaju ljudima da se okupe, da odaju poštu, oni govore da taj čovek nije postojao. I da je on samo neki incident koji će se brzo zaboraviti. Koliko je sve ono što se dešavalo u Ukrajini, odnosno rat u Ukrajini, poslužio Putinu da se obračuna sa Navalnim? Sam rat je verovatno pospešio. On je doneo nekoliko zakona kojim je praktično ograničio slobode i prava. Gomila organizacija, ne samo političara, gomila organizacija koje su funkcionisale u Rusiji više ne funkcionišu. Mi smo recimo imali kod nas u Beogradskom centru za bezbednostnu politiku kolegu koji je radio u Carnegie u Moskvi i posle 24. februara mora da dođe, da pobegne praktično. Njegova organizacija
zatvorena tamo. I ima puno takvih primjera. Tako da, jeste, to je mnogo sada radikalniji autoritarni režim nego što je bio. Ali i ranije to bio slučaj. Mi smo imali ranije slučajeve i trovanja raznim otrovima, industrijskim, hemijskim oružjem. I imali smo primjere da se on obračunavao čak sa opozicijom i inostranstvom, ne samo Rusiji. Da, govorite o ruskim državljanima koji su ovde. Oni su se okupili u petak ispred ruske ambasade. Kako to da razumemo? Kako vidite u stvari odnos i predstavnika vlasti? Svi spominju i prisustvo predsednika Srbije na Minhenskoj konferenciji i na njegov kao izostanak reakcije. Pa znate kako, Rusi koji su došli ovde bežeći praktično od rata, s jedne strane bežeći od toga da budu mobilisani, s druge strane bežeći od želje da budu negde deo režima koji je započeo agresivni rat, su verovatno svi sa liberalnim shvatanjima i verovatno su oni negde vidjeli nadu u tom aktivnostima Alekseja Navalnog. Odali su poštu zato što su vjerojatno verovali da je to nešto što je mogla da bude druga budućnost Rusije. A što se tiče stava naših vlasti, on je ovako zvanično neutralan, međutim mislim da s obzirom na ono što se sve dešavalo oko naših izbora i pominjanja ruskih službi bezbednosti, mislim da u kontekstu i mešanja strane neke evropske države, kako je predsjednik rekao, u naše izbore, mislim da je stav vrlo blagonaklon prema Kremlju, pre svega, a mnogo manje prema borcima za slobodu u Rusiji. Šta to znači za ruske državljane koji su ovde u Srbiji, a koji znamo da ih nema malo? Pa mislim da će oni koji budu na neki način... Ako službe sarađuju, da li službe, pretpostavljamo da službe sarađuju, ukoliko se vidi onaj snimak ispred ruske ambasade, vidi veliki broj ruskih državljana koji su došli tu da odaju poštu, pretpostavljam da Moskva to ne gleda blagonaklono, a da li će otići korak dalje? Mislim da ne mali broj građana Rusije živi zaista u Srbiji, ali ograničen broj se bavi nekim političkim aktivnostima. Taj ograničen broj je već bio sprečen da uđe u Srbiju, već su bili na neki način šikanirani od strane režima u Beogradu, verovatno po instrukcijama Moskve, ja bih rekao, i to će se verovatno nastaviti. Dok god budemo imali situaciju u Srbiji koja praktično gleda na Moskvu kao na inspiraciju, makar što se tiče modela vladanja, mislim da ćemo imati maltretiranja i naših aktivista i ruskih aktivista. Ako uzmemo studente koji su uhapšeni i optuženi za najteža krivična dela, meni to izgleda kao jedan model budućeg putinovskog načina upravljanja u Srbiji. Zašto je Aleksej Navalni bio tolika pretnja Vladimiru Putinu? Po čemu se izdvajao od drugih opozicionara? Kako je zavredio tu 30% podršku? Pa on je bio neobičan spoj aktiviste, novinara, advokata i političara. To je ono što je praktično njega istaklo gomili tih ruskih opozicionara. Mi imamo tamo isto primere lažnih opozicionara koji u stvari rade sa Kremljom. Ovaj čovjek je bio vrlo autentičan. On je uspevao, kako je sam govorio, da tu rusku propagandu iz Kremlja vrlo lako kroz nekoliko videa demontira. Građani su to voljeli i uživali u takvoj podrške. Bio vrlo šarmantan, nasmejan čovek, što nije tipično za stil vladanja u Rusiji i za atmosferu koje vladanje tako stvara. Tako da, ja mislim da nema drugog razloga zašto je bio popularan, osim što u Rusiji zaista nema puno alternativa. Tako da, vi računate na one koje imate, a ne da baš imate mogućnost da birate.
Da, ono na što porodice, o čemu mediji pišu ovoga jutra, očajnoj porodici ne daju telo Alekseja Navaljnog. Takođe, mediji pišu da se čeka sa obdukcijom. Zašto se čeka sa obdukcijom? Ja mislim da u prvom slučaju njegovog trovanja on je bio u Novosibirsku gde je trebao da ima miting. Kada je otrovan, takođe... On je prinudno sletao tada. Prinudno je sletao u bolnicu i bolnica nije dozvoljavala uopšte njegovoj supruzi tada i njegovim kolegama da mu priđu. Po onom što smo čuli od strane Belinketa i Krista Grozeva, koji je istraživo taj pokušaj atentata, oni su pokušavali ta dva dana u stvari da odstrane praktično otrov iz njegovog organizma da ne bi bilo tragova. Možda, kažem možda, se i sada radi o toj situaciji. Možda i sada pokušavaju da odstrane tragove kako bi mu kasnije predali telo koje nema tih tragova. Pa, u slučaju Novičoka, otrova kojim je on pokušan da bude ubijen prvi put, moguće. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.